Knjiga Postanja, 27. glava. Jakov dobija lukavstvom blagoslov prvenca. Isav radi svojem bratu o glavi. Jakovljevo bekstvo u Haran. Kad Isak ostare, oči mu oslabiše tako da nije video. On dozva svog starijeg sina Isava i reče mu: Sine. On odgovori: Evo me. Tada mu reče: Evo, ostario sam i ne znam kada ću umreti. Uzmi svoje oružje, tobolac i luk, idi u polje i ulovi divljač. Onda pripremi moje omiljeno jelo i donesi mi da jedem, pa da te blagoslovi duša moja pre nego što umrem. Reveka je čula šta Isak reče sinu svome Isavu. Isav ode u polje da ustreli divljač i da je donese. Tada Reveka reče svome sinu Jakovu: Evo, čula sam oca tvoga kako reče Isavu, bratu tvome. Donesi mi divljač i pripremi jelo da jedem, pa da te pred Gospodom blagoslovim pre nego što umrem. Nego sad, sine moj, poslušaj me i učini kako ti naložim. Idi do stada i donesi dva dobra jareta, a ja ću od njih pripremiti ocu njegovo omiljeno jelo. Onda ćeš ti odneti ocu da jede i da te blagoslovi pre nego što umre. Tada Jakov reče Reveki, majci svojoj: Samo moj brat Isav je rutav, a ja sam bez dlaka. Može otac da me opipa, pa ću u njegovim očima ispasti varalica i navući na sebe prokletstvo umjesto blagoslova. Međutim, majka mu reče: Sine moj, neka tvoje prokletstvo padne na mene. Samo me poslušaj, idi i donesi mi. On ode, uze ih i donese svojoj majci, a ona pripremi omiljeno jelo njegovog oca. Potom Reveka uze najlepšu odeću svoga starijeg sina koju nađe u kući i obuče Jakova, svoga mlađeg sina. Zatim mu obloži jarećom kožom ruke i vrat gde nije imao dlaka. Dade Jakovu, sinu svome, u ruke hleb i jelo koje pripremi. Tada on ode svome ocu i reče: Oče. On odgovori: Evo me, koji si ti moj sin? Jakov reče ocu: Ja sam Isav, tvoj prvenac. Učinio sam kako si mi rekao. Pridigni me, sedi da jedeš moju divljač, pa da me blagoslovi duša tvoja. Isak reče svome sinu: Kako si je tako brzo našao, sine moj? On odgovori: Gospod Bog tvoj izvede ih predame. Tada reče Isak Jakovu: Primakni se, sine, da te opipam, jesi li ti sin moj Isav ili ne. Jakov pristupi Isaku, ocu svome, a on ga opipa, pa reče: Glas je Jakovljev, ali ruke su Isavove. Tako ga ne prepozna, jer su mu ruke bile maljave kao u Isava, brata njegova, i blagoslovi ga. Zatim reče: Jesi li ti zaista moj sin Isav? On odgovori: Ja sam. Tada reče: Prinesi mi da jedem divljač svoga sina, pa da te blagoslovi duša moja. On mu prinese da jede, donese i vina, i on popi. Potom mu reče otac njegov Isak: Priđi, sine, i poljubi me. On pristupi i poljubi ga. Isak osjeti miris odeće njegove i blagoslovi ga govoreći: Gle, miris sina moga kao miris polja koje Gospod blagoslovi.
Bog ti dao rose nebeske i plodne zemlje, obilje žita i vina. Neka ti narodi služe, a plemena se klanjaju. Budi gospodar braći svojoj i neka ti se klanjaju sinovi majke tvoje. Proklet bio ko te prokune, a blagosloven ko te blagosilja. Tek što Isak blagoslovi Jakova i tek što se Jakov udalji od svog oca Isaka, dođe Isav, brat njegov iz lova. On pripremi takođe jelo, prinese ocu svome i reče: Oče, ustani i jedi divljač sina svoga, pa da me blagoslovi duša tvoja. Isak, njegov otac, upita ga: Ko si ti? On odgovori: Ja sam Isav, tvoj sin prvenac. Tada se Isak veoma uzbudi i reče: Ko? A ko je onaj što je ulovio divljač i doneo mi, pa sam jeo i blagoslovio ga pre nego što ti dođe? On će ostati blagosloven. Kad Isav ču reči oca svoga, kriknu jako, pun gorčine, pa reče svome ocu: Oče, blagoslovi i mene. On mu reče: Brat tvoj dođe i na prevaru odnese tvoj blagoslov. Tada Isav reče: Zato se i zove Jakov, jer me dva puta prevari. Uze mi prvenaštvo, a sad i blagoslov. Potom reče: Nisi li i meni sačuvao blagoslov? Isak odgovori Isavu: Njega sam postavio tebi za gospodara, svu braću njegovu dadoh da mu budu sluge, žitom i vinom sam ga snabdeo. Šta sad mogu da učinim za tebe, sine moj? Tada Isav reče ocu svome: Oče, zar ti imaš samo jedan blagoslov? Blagoslovi i mene, oče moj. Isav plakaše glasno. Onda otac njegov Isak izusti ove reči: Stanovaćeš daleko od plodne zemlje i rose nebeske. Od mača svoga ćeš živeti i bratu ćeš služiti. Međutim, kad se oslobodiš, slomit ćeš jaram njegov sa svoga vrata. Isav omrze Jakova zbog blagoslova kojim ga je otac njegov blagoslovio, pa reče u srcu svome: Dolaze dani žalosti za mojim ocem, tada ću ubiti svoga brata Jakova. Reveki kazaše reči Isava, sina njenog starijeg, a ona pozva svog mlađeg sina Jakova i reče mu: Evo, tvoj brat Isav preti da će te ubiti. Nego, sine, poslušaj me, ustani i beži k Lavanu, bratu mome, u Haran. Ostani kod njega neko vreme, dok se ne stiša bes brata tvoga, dok gnev brata tvoga ne nestane i dok ne zaboravi šta si mu učinio. Ja ću onda poslati da te dovedu odande. Zašto da obojicu izgubim u jednom danu? Potom reče Reveka Isaku: Smučio mi se život zbog ovih Hetejki. Ako se i jako voženi ženom Hetejkom od kćeri ove zemlje, šta će mi onda život?